Čekaj, ja vidimo da akcija dobro napreduje ovaj opcijni test. Svim dobronamernim ljudima koji su došli oni zbog ove akcije. Formili smo odrevene, samo malo potrebno. Za svakog nas da samo malo u žrtvu, ako god ostaje za sve dostupno, za čast i dobro osjećanje. Ali da je iskren. I svaka naša molitva da je ne samo iz usta, već i u srcu. Iako je srca, Bog to neće zažmuriti to, ako je srce u zdravu. Ova deca koja su čiste srce, da pomogu i svi drugi ljudi, a najprej deca, oni prvo to osete, da pomognemo i da smo dostojni, da smo dostojni potomci naših predaka. Da, kao što su se oni kitili milosrđem, odnosno odlikovali milosrđem, dela milosrđa, tako vidimo i danas, znači kada smo u teškoj situaciji i naš narod, pred svega i oni koji stradaju tamo u teškoj situaciji, da pokažemo da smo mi ti dostojni potomci naših predaka. Da hoćemo da pomognemo kada su u najteže situacije, kada su u nevoljama, da hoćemo da učinimo nešto i da promenimo pre svega sebe, kao što kaže Sveti Veliki Nikolaj, menjujući sebe, menjamo sve tako sebe.